E ovako, što se tiče ko prvi napušta Zvezde Granda, naravno od glavnog tima, to jest žirija, mi ovde zaista imamo datume svih njih i ono što ja moram da kažem, imamo prvo Bosanca Dragana, drugi 12. Oni u jednoj godini, sudbonosnoj godini i poslednje dve godine su vrlo turbulentne za njega. Ja moram da kažem da je on, s obzirom da sam apsolvirala sve ove datume ovde, on mi je nekako prvi koji ima šansu da i prvi napusti žiri Zvezda Granda, ako gledamo naravno ko napušta. Što se tiče Marije, Marija u jednoj godini gde će mnoge stvari da uči, ovo je odlučna godina za nju, ovo je sjajna godina za putovanja, za neke nove koncerte van zemlje, znači van Srbije. Tako da, Marija ovu godinu treba da se posveti koncertima. Što se tiče ljubavi, može da se vrati nekoj bivšoj osobi ili poznoj osobi sa kojom je imala neko poznanstvo duže i da napravi neku priču emotivnu. Što se tiče Cece, Ceci je odlučna godina za financije. Ovo je godina, bukvalno, udrite gromovi otprilike, odlučna godina za zaradu, za neke nove poslovne poduhvate, za koncerte. Znači, Ceca ove godine ubija sa kešom. Što se tiče Viki Miljković, ona je u godini za nekretnine, ali stvarno nevezano za ovo što mi znamo, ovo je godina devetke i mi u numerologiji kao i astrologiji gledamo tu jednu godinu gde ulažemo kroz nekretnine, gde kupujemo, gde širimo naše nekretnine i jedina stvar koju savjetujem Viki jeste da malo kontroliše papirologiju, jer tu uvek postoje neke začkoljice koje baš u godini devetke isplivaju na površinu. I imamo i Snežanu Đurišić, čiji je rođendan bio pre par dana, pa joj čestitam. Ona je u godini kada, po meni, gledano sve ove ovde datume, mogla bi druga da napusti žiri Zvezda Granda, jer je ona u godini gde bi trebala više da se odmara, posveti sebi, možda da putuje i tako dalje. Generalno, godina za porodicu. Znači, mogla bi malo više da se posveti porodici, deci, unucima i tako dalje. Što se tiče Ane Bekute, ona je u godini Jupitera i koliko god mi gledali da je ovo jedna, zaista jeste teška godina kad vi izgubite voljeno biće, pa tamo da ste bili godinu dana, ostavlja neki ožiljak, ali jako brzo dovodi do regeneracije. Tako da će Ana, ja već očekujem zaista u ovoj drugoj polovini godine onako da živne i da se vrati i muzici i koncertima. Pa, Boga mi, možda sad nekom će zvučati glupo što ja ovo pričam, ali ja stojim iza toga. Velika je šansa da Ana i uđe u neku emotivnu vezu i da se ponovo zaljubi, jer je ona žena zaista koja i zna da pruži ljubav i da primi emociju ukoliko je ona prava.